Veliki pozdrav svima i dobrodošli u još jedan vlog. U današnjem vlogu, šta ćemo pričati? Pričat ćemo o tome koji je moj setup na mojoj kameri, novi koji sam uzeo i hoću da namontiram i verujem da će dosta da pomogne i meni, a možda i vama koji gledate ukoliko budete imali isti setup. Tako da nije ovo nešto što sam ja izmislio, ovo je već izmišljeno, ja sam samo što se kaže preuzeo to, svidjelo mi se, mnogo je jednostavno, mnogo je čisto, nema nekih dodataka bespotrebnih. Tako da idemo u klip, a ja ću vam pokazati šta je sve potrebno za to i kako da napravite ovakav setup. Ok, dakle, ja znam da je ovo malo, za Srbiju, jebi ga, nije baš toliko prihvatljivo, ali nije ni bitno. Ukoliko kogod ima mogućnost da uzme ovakav setup, ja iskreno preporučujem. Dakle, ja sam tu kupio neke stvari što meni trebaju, dakle, šta imamo sve ovdje? Znači imamo novi GoPro 8. Sa tim GoPro 8 kupio sam i ovaj media mod. Znači, te dve stvari mi trebaju. Ovo sam kupio, znači tempered glass, znači protektor za screen, i za ovaj lens napred koji nam dođe. Zašto? Zato što ako se na ovom GoPro ošteti screen, vi nemate mogućnost, to jest lens ovaj napred, ako se ošteti, vi nemate mogućnost da ga zamenite kao na sedmici. Dakle, to je GoPro izbacio na ovoj novoj osmici, zato sam ja odlučio zbog $10 što mogu da pokrijem, znači prednji lens gdje mi je kamera i nazad gdje mi je display, dakle zbog grebotina i svega, vjerujem da će ovo veoma dobro doći. Isto tako imam punjač, dakle za GoPro bateriju i jednu ekstra bateriju, jedna je već došla sa kamerom, imam dve, tako da to mi je dovoljno. Isto tako imamo, znači, imamo dakle jedan ovaj držač za GoPro koji možemo stavimo na glavu i drugu kao neku štipaljku gdje možete zakačiti na bilo šta. Veoma dobro drži ova štipaljka i vrhunske su. Probao sam dosta ovih nekih kineskih tih štipaljki i to, ali mogu vam reći da GoPro stvari su veoma, veoma dobre, kvalitetne i ne možete da pogrešite sa njima. I dobro, tu je neka SD kartica, ona nije ni bitna. Tako da, ajmo da otvorimo ovo i da vam odmah pokažem o čemu se radi. Vrlo prosto i vrlo jednostavno. Kako ga upako vaše Kinezi, vohte dragi. Dakle, šta dobijamo? Dobijamo ovaj media mod GoPro, tako da na kom principu on radi? On radi na principu toga da ćemo pokazati kasnije. Ajde, otvorimo kameru. Ok, dakle, kada smo sve otvorili, šta smo dobili? Dakle, dobili smo jednu GoPro bateriju koja, kao što možete da vidite, ona se ne preporučuje da se stavlja u stare kamere, znači ima ovaj plavi nastavak, tako da to je to. Dobili smo punjač, dobili smo jedan ovaj krivi nastavak, to jest da lepimo na kacigu, ukoliko lepimo, i manje više to je to. Naravno, dobili smo kameru, ove njihove šafove i to je to. Kameru još uvijek neću ni da palim, mislim da nema možda ni potrebe za to. Naravno, šta mi se sviđa na ovoj kameri? Sviđa mi se to što imate mogućnost da ovdje su stavili konekciju za kameru koja je integrisana u samoj kameri. Vrlo prosto, vrlo pametno smišljeno i veoma mi se sviđa to. Kamera kao kamera, vidjeli ste svi, koga interesuje GoPro, izbacio je
svi su izbacili review ove kamere, ja to neću da radim, ja ću samo reći koji je moj setup, šta ja koristim, kako sam setupovao moju kameru i verujem da će vam se, da će vam se veoma svidjeti. Dakle, da se vratimo na ovu glavnu stvar. Ova glavna stvar, dakle otvorimo, samo da ja vidim kako ovo radi, evo. Dakle, znači imamo ovdje, imamo mikrofon sa prednje strane, imamo mikrofon sa zadnje strane i imamo mikrofon sa strane. To je onaj kako oni zovu shotgun mikrofon. Sa zadnje strane, dakle imamo, samo da ovo fokusiram, opa, tu. Dakle, imamo 3,5 mm konektor, imamo USB-C i imamo HDMI konekciju. Dakle, ono što će nama trebati jeste samo ovaj 3,5 mm audio konektor. Dakle, šta radimo sa GoPro? Otvorimo, samo da vidimo kako to funkcioniše, radi. Isto tako, šta mi se sviđa? Sviđa mi se to kako su napravili ova fancy vratanca. Za ovaj GoPro, tako da veoma lepa stvar. Znači, skinemo to. Dakle, ovo nam je, gdje su nam konektori, to nam je zadnja strana. Dakle, konektore ću okrenuti od vas, tako da ovo je prednja strana kamere. Uzmemo kameru, skinemo vratanca i dakle kameru samo dakle slajdujemo unutra i na USB-C konektor zatvorimo i dobili smo ovo. Dobili smo to. To je ono što nama treba. Ok, samo da ja malko ovako odradim, da vi možete lepše da vidite. Dakle, dobili smo kameru. Sljedeća stvar koju možemo da odradimo i koju ćemo napraviti jeste, stavit ćemo ovaj nastavak. Stavit ćemo šraf i ovo je cijela mudrost setupa za kameru. Šta je ovdje dobro? Ovdje je dobro što ne izlažemo, što nemamo, dakle, veoma čisto, znači ko koristi chin mount kao što ja koristim, stavit ću dole u opisu videa link od svih ovih stvari koje sam uzeo, isto tako chin mount koji je veoma povoljan, a vrhunski, veoma čisto izgleda na vašoj kacigi, nema nekih budžavina sa strane. Dakle, imate za određene kacige, ubacit ću isto dole gdje možete to da poručite, nije neka velika cena, ali veoma pozitivna stvar. Dakle, kada imamo, Kada smo ovo sve završili, jednostavno, dakle, namontiramo tu sa strane. Ja sada nemam, kaciga mi još uvijek nije stigla. U stvari imam, uzet ćemo staru kacigu. Možda uzmemo staru kacigu i na staroj kacigi ovo da namontiramo. Vraćam se za sekundu. Ok, dakle, ovo je moja stara kaciga, u pitanju je KTM Shoyeva kaciga. Kao što vidite, ja imam ovaj ovdje chin mount, znači veoma čisto, ništa se ne vidi. Nemam sa strane nikakvih dodataka, ni sa jedne ni sa druge, ne moram da koristim u ovom slučaju GoPro adapter koji je ogroman, svi ste vidjeli, niko to ne voli. Dakle, šta je cijela poenta? Znači, uzet ćemo lepo ovo. Stavit ćemo na kacigu. Ok, kad je to ušlo. Ok, stavili smo kameru. Eto. Dakle, to je ceo setup kako izgleda. Dakle, sa strane izgleda vrlo prosto, vrlo jednostavno. Šta je ovdje veliki plus za sve ovo? Samo kad bi ja sada znao gdje je moj kabel za konekciju. Eto. Dakle, ja unutra imam mikrofon koji sam, imam mikrofon unutra, dakle koji ide skroz oko kacige i imamo ovdje 3,5
milimetarski audio kabel koji ćemo sa zadnje strane samo ubosti. Znači to izgleda ovako. Samo da fokusira. Ok. Evo vidite kako to izgleda. Znači vrlo prosto, vrlo čisto, kada hoću skinem, dakle samo izvučem ovaj kabel i sve mi je tu. Kažem, vrlo prosto, vrlo čisto, veoma mi se sviđa. Ovo je jedna fantastična stvar koju su odradili. Jeste da ovaj Media Mod malo skup. Ovaj košta nekih 80 dolara, ali zaista radi pravu stvar. Tako da ja sada neću snimati ništa, dakle s ovom kamerom, samo sam htio da vam pokažem moj setup, kako to izgleda, kako sam ja video kako ljudi rade. Dosta njih, šta dosta ljudi radi? Dosta ljudi kupi ovu GoPro kameru i na nju stavlja, opet otvaraju vratanca, kamera je vodootporna kao što znate, kada skinete ova vratanca, jednostavno vi više nemate to vodootporno, dakle imate mogućnost da vam uđe voda. U ovom slučaju ne može da uđe voda, u ovom slučaju ovo je veoma čisto i ima dakle svoj onaj kao seal sa strane koji uđe gdje je baterija i gdje je SD kartica i pokrije sve to. Dakle, jedan veoma simpatičan, dobar, prosta stvar. Tako da, ja se nadam da vam se sve ovo veoma sviđa. A sa druge strane, mogu veoma jednostavno da skinem kameru ako mi je potrebno da snimam nešto iz ruke. Tako da, veoma sam zadovoljan s ovim. Isto tako što sam htio da kažem, da se vratim na temu. Mislim, non stop sam u temi, ali sam malo odlutao onoga što sam htio da kažem za GoPro adapter. Dosta ljudi kupi ovu GoPro kameru, ovu osmicu, novu, i na nju stavlja opet GoPro adapter sa strane, da bi dobio naravno taj konektor. Po meni iskreno, ne sviđa mi se uopšte taj adapter, mnogo je nekako viri sa strane kacige, dolaze novi neki kablovi, ekstra nešto dodataka, stvarno mi se ne sviđa neke kacige kao što ova moja, dakle ja ne mogu da stavim ovdje negdje blizu taj GoPro, zato što ima ovu kosinu i ovu liniju koja se preklapa preko kacige, dakle taj neki... Da vetar sklanja sa strane kada se ide sa motorom, tako da ja ne mogu da stavim to sa strane, dakle mora bi negde da to stavljam ovdje skroz da mi štrči, malo mi se ne sviđa, bukvalno ono buđenje, znači ja ne volim da buđem stvari, volim da to bude lepo odrađeno i veoma čisto da izgleda. Tako da eto, to sam htio da podelim sa vama, ukoliko imate mogućnost da kupite ovako neke stvari, ja toplo preporučujem. Veoma prosto, veoma jednostavno, nema lepljenja, nema nekih dodataka, nema nekih nastavaka, vrlo prosto, jednostavno sa onim što vam već dođe u kutiji i završili ste ovu stvar. Tako da, ukoliko vam se svidjelo sve ovo što sam ja odradio, ukoliko budete želi da vidite klipove sa novom kamerom, još malo ako Bog da stiže novi motor, pa ćete vidjeti o čemu se radi. Zapratite me, pretplatite se na kanal, lajkujte, šerujte, subscribeujte se. Ja to ne volim da pričam, ali šta je tu je. Kanal mora da ide gore, kanal mora da raste, šalim se, ne mora ništa da ide. Kažem, ukoliko vam se ovo sve svidjelo, ukoliko mislite da radim posao koji je vredan vaše pažnje, eto. Vaše je da me zapratite i da mi date podršku. Hvala vam na svemu, hvala vam na gledanju i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!